Miloš Simić je naš gost u studiju. Mi ćemo pričati o onome što juče nema ko nije prokomentarisao. Dakle, peticija za legalizaciju marihuane predata je u Crnoj Gori i sad svako to komentariše na svoj način. Nas samo zanimaju činjenice i ukoliko se slažete, Miloš, dobar dan i dobro nam došli. Boškovi, moja ideja jeste da imamo više mišljenja i da probamo da razumemo celu situaciju, da bi shvatili i podršku i inicijativu, pre svega u Crnoj Gori, koja je izgleda malo progresivnija od Srbije, i da razumemo da li je zapravo marihuana i koliko delotvorna u medicinske svrhe. Zbog toga bi bilo možda najbolje da u razgovoru uključimo onkologa. Dr. Vladimir Kovčin je bio toliko ljubazan da nam se uključi i da kaže kakva su njegova saznanja i njegova iskustva i šta on misli o ovome, da bi posle mogli, čini nam se, na pravi način da otvorimo temu. Je li to u redu? Je li vama gospodin Kovčin odgovara? Ne, savršeno. Savršeno. Rekli ste da mu... Kovčin ima informacije o kanabisu. Ja sam siguran da ima jako veliki broj pacijenata koji paralelno sa klasičnom terapijom koristi i ekstrakte cvetova ili već na drugi način kanabis. Da. S druge strane, imat ćemo na vezi i Nikolu Banovića iz Crne Gore, čoveka koji je pokrenuo, dakle, peticiju za legalizaciju i proceduru za ulazak u Skupštinu, pa da vidimo na koji način se donosi zakon. Mi ovde imamo vrlo problematično, neću reći tržište, nego prosto zakonodavne organe, jer kada govorimo o mnogim stvarima koje se nas tiču, počev od vršnjačkog nasilja, od mnogih stvari, jako je teško pokrenuti sistem. Očigledno. I bez ikakve ideje da nešto relativizujemo, mislimo da ima još nekih zakona koji nikako da dođu na dnevni red Skupštine. Prvo pitanje, pre nego što uključimo doktora, prvo pitanje za vas jeste da li po našem zakonu peticije nešto znače? Nažalost ne, i potpuno je suprotno nego u Crnoj Gori. Oni, na primjer, mogu relativno mali broj ljudi je dovoljan za peticiju, za pokretanje. 6000 ljudi. Tako je, ali ne samo to, oni mogu online da potpišu peticiju, što u Srbiji potpuno je nevažeće. Mi imamo ovde stotine... Kako nevažeće? Mi smo imali ovde za mame, roditelji dece sa autizmom su pokušali da online skupe potpise, da posle 18. godine ljudi sa mentalnim... Međutim, online peticija prosto po našem zakonu ne važi. Nije moguća i nevažeća kod nas. Mogu ja nešto da pitam? To je osnovni problem u Srbiji uopšte za ostvarivanje ma kojih građanskih zahteva, građanskih prava, jer zakon o peticiji je ukinut 2002. godine da bi se doneo novi, savremen, bolji, i iz nekog razloga do dana današnjeg on nije donet. Zapravo, peticija je jedan od načina kako građani mogu i da kontrolišu, a i da predlažu, da učestvuju direktno. Dobro, digitalizacija je počela, ali izgleda u jednom smeru. Kod nas jednostavno ne funkcioniše, iako imamo e-upravu i ne postoji ni jedan jedini razlog zašto to ne bi moglo da se primeni. Znači, sve ove peticije koje potpisujemo, ako ih potpisujemo, ništa ne znači. Nažalost, one možda služe za sakupljanje ličnih podataka nekoga, pa posle za nešto drugo se koristi ili za izbore, ali to je sasvim druga tema. Imali smo dve inicijative za online potpisivanje. Jedna je za transplantaciju organa, a drugo je za lično pratioca. To je ono što smo radili u emisiji kao važne teme. To ima moralnu neku težinu, recimo, ako bude dovoljan broj potpisa. Ali praktičnu, zakonodavnu, nema nikakvu. Ono što je još gore, i da, na primjer, sakupimo kod notara, znači potrebno je 100.000 ljudi za peticiju na državnom nivou, a na gradu još i više, 10%, tako da je to preko milijone. Milijoni 400, milijoni i pol. Da. 150. Od 150, da, 150.000, što je jako puno, plus plaća se kod notara, to su desetine hiljada evra i zapravo niko iz građanskog sektora nema mogućnost da tako nešto pokrene. Ono što je još gore, kad dođu u Skupštinu, oni bukvalno mogu da, po zakonu, dakle, da uopšte ne uvrste u raspravu. Dakle, vi ste sakupili pola miliona potpisa. To ima neku tu moralnu težinu, ali zakonski može bude glat odbačeno od većine i da se ne raspravlja.
u Crnoj Gori morat će da raspravljaju, koliko sam shvatio, ali moraju da imaju nekog zastupnika od partija. Da. Evo sad sa druge strane, naveli smo ovde dve peticije koje smo obrađivali ovde, i sad da pričamo i o peticiji za marihuanu. Neko ko apsolutno kome je to, koje je distancirano od te cele ideje i kome to nije apsolutno... Prvo, hoću da pitam, a to uvrstite u odgovor samo, je li to u našoj kulturi, pošto imamo neke kulture koje nekako to primenjuju i duže, a sa druge strane, je li potreba za tim ovoga trenutka tako velika ili je ta tema još jedan pritisak za nešto što treba da se desi, a da to nije sazrelo na pravi način ovde kod nas? O čemu se radi u stvari sa tim? Pa zapravo u Srbiji je više nego sazrelo. Naše udruženje, inicijativa postoji već 9 godina. Ali, evo da vas pitam, moram da prekinem, samo da pitam, kako kažete više nego sazrelo, ako imamo utisak, ne pričam o sebi, pričam da bi svaki drugi ili svaki prvi građanin koga sretnete na ulici, ako ga pitate da li biste koristili kanabis, onda kažu, Bože sačuvaj, ili ne bi nikada, kako onda sazrelo? To je zato što je ovde oko toga napravljen tabu i zapravo velike su obmane, zablude i mistifikacije oko biljke. Sad dolazimo do trenutka kad otvaramo raspravu, a ja bih voljela da prvo uključimo doktora. Jer ovo je već na nivou milion nekih informacija koje imamo. Dakle, imamo sreću i puno vam hvala. Doktor Vladimir Kovčin je imao razumevanje i uključuje nam se danas. Puno vam hvala što ste našli vremena. Dakle, u Crnoj Gori potpisana peticija i ide zakon u Skupštinu. Upotreba kanabisa u medicinske svrhe. Doktore, šta kažete na to? Registracija. Ako govorimo o registraciji, registracija je ustaljen postupak na koji se način opijati registruju kao lekovi u našoj agenciji za lekove, i to može da se uradi u roku od 6 meseci ako proizvođač podnese validnu dokumentaciju, i to bez ikakvog problema može da prođe kao da je prošlo, ne znam, i drugi opijat, morfin ili nešto drugo. I da se prvo dokaže efikasno i kakva su neželjena dejstva, odnosno kolika je korist od upotrebe kanabinoida. S druge strane, ako govorimo o legalizaciji, to je nešto drugo što razumeva mogućnost da ne svako može kupiti, zašto sam protiv, jer tu postoji velika opasnost od zloupotrebe. I ako govorimo o efikasnosti, onda proučavamo polozi posebno, kanabis, odnosno njegovi derivati, nemaju antitumorsko dejstvo. Oni mogu da budu korisni u lečenju depresije, gubitka apetita, bolova. Tako da, s druge strane, za te probleme koje sam nabrojao, postoje dovoljno dobri i efikasni lekovi koji su već u rutinskoj upotrebi. Ja ne kažem da ne treba možda registrovati ekstrakt kanabisa kao u medicinske svrhe, ali nisam znači za legalizaciju, da svako to može da proizvodi i da koristi kako želi, nego da to prođe kroz našu agenciju, da se nađe proizvođač koji bi podneo validnu dokumentaciju, klinička ispitivanja, farmakokinetiku, farmakodinamiku svih tih supstanci, i na taj način da dobijemo, ako je korisna supstanca, da i pacijenti mogu da je koriste normalno i da je dobijaju na recept, kao što se dobijaju i opijati, na trostruki recept sa knjigom opijata, i da koriste za svoje lečenje. Da. Ajte samo malo da proširimo. Ja znam da je ovo struka o čemu ste pričali, ali osim kada je kancer u pitanju, gde se još primenjuje kanabis i gde je on najdelotvorniji? Kod kojih još bolesti? Pretpostavljam da znate. Delom samo, zato što je interesovanja, ali tu su, recimo, multipla skleroza, koliko znam, i još neke druge neurološke bolesti kod kojih može da bude pozitivnog efekta. Samo da vas pitam, da li može da bude pozitivnog efekta ili postoje neki snimci koji stvarno deluju potpuno neverovatno kako kanabis utiče na nekog, na čoveka koji ima multiple sklerozu ili neku sličnu bolest? Pa, nažalost, kažem, ne mogu da komentarišem
jer nisam gledao te snimke, jer nije me interesovalo druga patologija kojom se tretira kanabis, nego više onkologija i tumori. Tako da sam dosta čitao, gledao literaturu, tražio klinička istraživanja. U suštini ne postoje klinička istraživanja na ljudima obolelim od kancera, nego samo na životinskim modelima gde je dokazano da znači nema antitumorsko dejstvo. Naprotiv, u nekim retkim studijama u malom procentu se pokazalo da čak i izaziva kancer, ali to je verovatno zbog načina korišćenja pušenjem. Tako da, s te strane, to je ono što jednostavno mogu da vam kažem vezano za medicinski deo cele priče, a s druge strane je neophodno uključiti pravnike i videti tu stranu. Ako govorimo o registraciji, naš zakon je vrlo jasan u tom pogledu i definisao je celu proceduru koja ide kroz agenciju za lekove. Doktore, da vas pitam, samo evo, spomenuli ste pušenje i spomenuli ste izazivanje kancera na taj način kada je kanabis u pitanju. Juče ili prekjuče... Samo da pitam, juče ili prekjuče je bila jedna studija i baš sam vas spomenuo u programu koja govori o tome, napravljena koja govori o tome da kažu da pušenje u toj meri ne izaziva kancer. Da li ste pročitali taj naziv? Jeste čuli, to je bilo u svim medijima. Ne, nisam pogledao, ali... u kojoj je jako mali procenat izazvanih karcinoma u korišćenju kanabisa, to je vrlo mali procenat da bi on bio statistički značajan. Tako da sasvim je moguće da i nema u toj meri ovo kancerogeno dejstvo. E sad, ja znam da je nezgodna situacija da ste se sada uključili, ali s druge strane moram samo da razjasnim jednu stvar. Miloš Simić je u studiju, sluša sve vreme šta vi govorite i sad je jako zanimljivo čuti kad kažete studije. Kao vi kažete, nema studije. Miloš kaže, nije istina. Postoje studije koje idu u korist da, a znamo da postoje ljudi koji kada su u problemu, kreću od Brojsove dijete, pa koriste kanabis, to ide nelegalnim putem i to sve dolazi ovde. Dakle, na koje studije ljudi mogu da se oslone? Evo, Miloše, samo ako možete nam kažete na koje studije se vi oslanjate kad kažete da ovo nije tačno. Pa, zapravo na stotine studija. Ajde da kažem ovako. Na stotine i stotine studija o kanabisu sa najprestižnijih univerziteta u svetu koji su radili antitumorsko dejstvo kanabisa. Da pomenem, na primer, Complutense univerzitet u Španiji, doktorku Sanchez i doktora Gomeza, koji su poznati i u svetu. Dakle, koji su još od 96. do 99. uradili stotine studija na životinjama, na miševima, pacovima i majmunima, izlečili ih, samo da završim, doktore, imate sve te studije da nađete, oni su radili čak i studiju na ljudima, dopušteno na kašičicu 7 godina posle 2007. nisu smeli u Španiji, nego su na Gibraltaru radili na ljudima koji su otpisani od kancera, od glioblastoma mozga, znači nisu više delovali nikakvi zvanični lekovi ili protokoli, i tu su pokazali takođe, kao i na životinjama, jako antitumorsko dejstvo, prvenstveno THC-a. Takođe, u daljim studijama i CBD, i CBG, i CBC, i još 10 jedinjenja iz sveta kanabisa su dokazane u studijima, u laboratorijskim uslovima i na životinjama. I mi sve te studije imamo. Mi smo te studije predali Ministarstvu zdravlja. Da li znate nešto o tome? Ajde sad da ukoliko možete i ukoliko ste čuli. Rekao sam da su sve studije, odnosno ajde da kažemo većina studija rađena na životinjama. Procenat izlečenja, odnosno antitumorskog dejstva, nije bio statistički značajan. Drugo, ako je i rađeno studija na ljudima, nemam ništa protiv da se ta studija podnese kao studija za registraciju supstance u Agenciji za lekove, ali je potrebno prvo da je studija na velikom broju pacijenata, odnosno oko 5000 za fazu 3 ispitivanja, sumnjam da je tako bilo, jer većina studija u kojima se opisuju na ljudima studije koje su rađene su bile sa zanemarljivo malim brojem
a pojedinačni slučajevi nisu dokaz, dovoljan naučni dokaz to prošlo u Agenciji za lekove. Da. A ako uzmemo samo taj aspekat, ja nisam ovdje da branim, čak smo malo pre imali i neki nesporazum oko toga, ali ako uzmemo samo i aspekt kada je kancer u pitanju depresija i bolovi, da i na tom aspektu delotvorno je delotvoran kanabis, da li to je nešto što može da znači da ga treba primjenjivati? Dejstva koja su poznata i prihvatljiva, naravno, pod uslovom da imate istu efikasnost kao već nekog postojećeg leka, što se da utvrditi na osnovu komparativne studije sa već standardnim lekovima za lečenje tih problema, depresije i gubitka apetita i bolova. Doktore, da li imate vremena zapravo da ostanete sa nama u daljoj raspravi ili ovo je značajno što ste se uključili i rekli. Mi dalje imamo kao građani mnogo pitanja pro i kontra za ovu temu. Da li imate mogućnost da ostanete i dalje sa nama? Još malo. Sve vrijeme imamo i trećeg sagovornika kako bi trebalo da predstavimo. Ja bih predložio doktoru da se pozdravimo sa njim, pošto smo ga inače prekinuli u njegovim dnevnim obavezama i da se nekako sljedeće nedelje, možda ili one tamo, nađemo ovdje i porazgovaramo upravo na ovu temu. Slažem se ako vam to Čekamo vas sljedeće nedelje i beskrajno smo vam zahvalni što ste imali razumevanje i odvojili vreme u prekinutom, ono, slobodnom danu i dnevnim aktivnostima. Hvala. Tema je jedna i da ima dosta zabluda, dosta ovih prepreka i nerazjašnjenih stvari, što etičkih, što naučnih, i mislim da o tome treba razgovarati i treba uključiti i pravnike i možda još nekoga od psihologa, psihijatara i drugih ljudi koji se bave ovim oboljenjima o kojima pričam. Sljedeće nedelje se vidimo sa vama na ovu temu, imat ćemo pravnika i potrudit ćemo se da nađemo nekog od onkoloških pacijenata koji su koristili i koji su spremni da pričaju o ovome. A pretpostavljam da će naš gost imati vremena da bude ovdje. Da, pretpostavljam da će neko od naših današnjih gosti umoći da nam pomogne u pronalaženju. Hvala vam i želimo vam lep dan. Nastavljamo dalje sa ljudima koji jesu u ovoj temi i za ovo. Hvala. Miloše, pre nego što nastavimo dalje priču, imamo vaše, slobodno možemo reći, saborca, ali sa teritorije Crne Gore. Na koji način je sada Crna Gora, pa kako da kažemo, progresivnija od Srbije? Nismo možda to očekivali, zatekli ste nas i ova vest je ozbiljan medijski bum. Vi ste i danas svuda na televizijama. Dakle, Nikola Banović, dobar dan, dobro nam došli. Vi ste taj koji je povukao 6000 Crnogoraca i krenuo ka Crnogorskoj skupštini. Dobar dan i hvala što ste uzmali u funkciju. Nisam ja taj koji je povukao 6000 Crnogoraca, zapravo nas je više bilo u ovoj organizaciji. To je bio mukotrpan rad od nekih godinu i pol dana koji je na kraju zbog upornosti svih tih ljudi koji su uložili i vrijeme i trud urodio plodom i sad evo se faktički nalazimo pred skupštinom i trebamo da koliko je moguće dobijemo podršku 41 poslanika kako bismo mogli da ostvarimo naš cilj. Ajmo sad ovako, samo pita vas jedna obična građanka koja ima priliku samo da razgovara sa vama. Šta vi zapravo želite sa ovom legalizacijom? Da li želite da u Crnoj Gori napravite malu Holandiju? Da li želite da se legalizuje upotreba narkotika? Ili želite da ovo bude u medicinske svrhe, da se pomogne ljudima? Na koji način? Šta hoćete sa legalizacijom marihuane? Koji je cilj? Odnosno, šta je bio povod? Ovako, povod je bio da se prije svega legalizuje medicinska upotreba koja je jako, jako podložna manipulacijama. Ljudi su dosta puta dobijali preparate od kanabisa koji nisu namijenjeni za njihovo zdravstveno stanje. Druga stvar koju želimo da uradimo jeste boost turizma. Dakle, želimo da dekriminalizujemo upotrebu kanabisa i regulišemo tržište. Šta to znači? To znači da neće moći bilo gdje da se puši, to je konzumira,
neće moći neograničene količine da se konzumiraju i neće moći maloljetna lica da je konzumiraju. Dakle, ono što mi zapravo želimo da postignemo jeste jedan veliki finansijski priliv državnom budžetu, kao i da omogućimo ljudima kojima je to zapravo najpotrebnije da ga koriste kao medicinu. Da. E sad, u ovom trenutku, kada dođemo do ideje da Crna Gora po toj ideji treba da postane Holandija na moru i da se to desi, znate, tu se već, pa slobodno mogu da kažem ljudi sa predrasudama, kakvi sam ja, kažu, ok, stani, na koji način da razmišljamo o tom? Mi već imamo Maltu. Malta je ove godine potpuno legalizovala, sad svako domaćinstvo sme da gaji. Samo da završimo ovaj deo razgovora, pa ćemo onda da uđemo. Znači i vi ste za to. Uđemo u raspravu. Stići ćemo dotle. Stići ćemo dotle, da ne preskačemo. Hoću samo da vas pitam. Aleksandra je malo pre rekla, Crna Gora je progresivnija nego Srbija. Ja sa druge strane mislim da svuda na svetu, pa i u Crnoj Gori i u Srbiji, postoji razmišljanje na temu nekih inputa koji nam dolaze sa strane. Da li je to progres i kako u stvari ste, na koji odgovor ste naišli u Crnoj Gori kada kažete mi hoćemo, jer kad kažete hoćemo da legalizujemo marihuanu u svrhu zdravlja, prevencije nekih bolesti ili ono što jeste u medicini, to nekako možemo i da prihvatimo. Ali ako predložite da treba da bude za nekako legalizovano u svakodnevnom korišćenju, to pretpostavljam da čak ni u Crnoj Gori ne ilazi na prihvatanje. Kako možda želite? Ovako, znači, mi imamo na Balkanu generalno jednu tradiciju koja seže u faktički početak civilizacije ovdje. To je tradicionalna konzumacija alkohola. Znamo da je alkohol kancerogen, znamo da alkohol izaziva kardiovaskularne bolesti, znamo da izaziva bolesti jetra. Zašto je legalan? Pa što to znači? Ne treba ukinuti alkohol, nego treba legalizovati opijate. Čekajte, samo da vas razumem, to vam baš nije dobar argument. Jer ako imamo alkohol koji nije dobar, ali zar ne treba da ukinemo to, nego treba da legalizujemo još nešto? A zašto da ne legalizujemo nešto što ne izaziva fatalne ishode? A imamo legalne supstance koje to izazivaju. Čekajte ovako, u državama u kojima je marihuana legalizowana, prihodi od marihuane iznose manje od 1% državnog poreza, dakle to je ono što Britanika pro kon, dakle sami izvor. Poreski obveznici plaćaju više ako se ona legalizuje, a sad, šta je problem? Problem je da je više tinejdžera koji konzumiraju marihuanu u državama u kojima je ona legalizowana. Nije tačno. Koloradu broj tinejdžera između 12 i 17 godina skočio za 20% u dve godine nakon što je legalizovana. Nije tačno. Imamo studije iz Kanade koje potvrđuju upravo suprotno. Upravo smanjenje broja korisnika, pogotovo među adolescentima, a i milenijalcima i osobama srednje dobi. Znači, to je totalna dezinformacija da dolazi do naglog porasta konzumenata ukoliko se legalizuje. Svuđe je legalizovano, uglavnom turisti koriste kanabis, a domaće stanovništvo to doživljava kao, kako da vam objasni to, to je ona teorija zabranjenog voća. Ako imate nešto što je zabranjeno, vi ćete ga iz inata koristiti. A budimo realni, i mi i vi imamo ogroman broj konzumenata koji na ilegalan način koriste kanabis i kupuju ga na ilegalan način. I samim tim dovodimo u rizik korisnike da ne koriste kanabis, nego nešto mnogo gore od kanabisa. Naime, Lorenci Đurđaj, moj prijatelj iz Tirane, osnivač legalize.al, je pokrenuo istraživanje na univerzitetu u Tirani, na hemijskom fakultetu i odradio ispitivanje uzorka kanabisa koji se švercuje iz Albanije dalje za Evropu. I utvrđeno je da u tome uzorku ima mnogo više heroina nego kanabisa. Dakle, stvar je u tome što ako legalizujemo tržište, što ako napravimo regulaciju tržišta, mi možemo jednostavno da, kako da kažem, da pristupimo jednoj kontroli
kontroli kvaliteta, kontroli korišćenja, kontroli kultivacije. Mi nemamo kontrolu kvaliteta ni za domaću poljoprivredu i tu imamo veliki problem. A sa druge strane, ako otvaramo već tu temu, imamo i neka druga istraživanja. I sad kad kažete studije, to je uvek problem, zato što kad kažete studije, ne zna se ko je finansirao te studije. Sad kažu da Američki centar za kontrolu i prevenciju bolesti, zvanična studija, kaže da upotreba marihuane u roku 24 sata ima neposredan uticaj na razmišljanje, pažnju, pamćenje, koordinaciju, kretanje i percepciju vremena. S tim pretpostavljam da možemo da se složimo. Dugoročno ona utiče na razvoj mozga, naročito kod ljudi koji su mlađi od 18 godina. Pa opet, ima jako veliki broj studija sa najprestižnijih univerziteta u svetu. Mi sve te studije imamo, kao što je Nikola već rekao, koje su potpuno to što vi čitate, su neka stara saznanja i 60-ih i 70-ih, kad se zapravo studije nisu radile, kad se nije znao ni sastav. Kanabis je zabranjen tada kad nismo znali šta je u njemu. Tek 4 godine posle 64. 61. na Ujedinjenim nacijama stavljen na listu kontrolisanih supstanci, kontrolisanih lekova, da se razumemo. Znači, tu piše drugs. Drugs na engleskom znači lek. Kod nas je to prevedeno kao opojna droga. Ne samo to. U toj konvenciji Ujedinjenih nacija stoji da kanabis je dozvoljen za hortikulturnu sadnju, za industrijsku i za hortikulturnu. Hortikulturno je cvećarstvo, znači kućna sadnja, nije za komercijalnu sadnju. To je kad je zabranjen i mi smo potpisnici... Kod nas je to zakonom kažnjivo. Mi smo potpisnici te konvencije koja je... Jeste, ali zakon o psihoaktivnim supstancama služi za kontrolu lekova, psihoaktivnih lekova. Znači, mi ovde ne pričamo o uživaocima marihuane, nego govorimo o medicini. Pričamo o aktualnom zakonu koji je zloupotrebljen u krivičnom zakonu. Mi sada imamo od 2020. godine na Ujedinjenim nacijama je kanabis uklonjen iz liste narkotika. To je to što su opojne droge. I ostavljen je u listi psihoaktivnih lekova kao što je benzetin. Potpuno na istoj listi, da se razumemo, to je zvanično stanje. Svetska zdravstvena organizacija je zahtevala, zato što je zapravo jedan od najbezbednijih lekova, ali to je zvanično. Samo da vas pitam, vi hoćete da kažete da Ujedinjene nacije tim zakonom, u krivičnom zakonu, nemaju koliko imate kod sebe određenu količinu marihuane, to nije kažnjivo krivičnim. Preporuka je Svetske zdravstvene, da sve zemlje dekriminalizuju i da pričat ćemo dekriminalizaciji, ali to je, znamo zašto stoji u krivičnom zakonu. Prvo, u krivičnom zakonu je suprotno nauci trenutno. Odeljak zakona koji reguliše kanabis je sa opojnim drogama koje su opasne po zdravlje i po život ljudi. Svetska zdravstvena organizacija je pre više godina, radeći obimne analize svih studija, došla do zaključka da kanabis nije štetan ako se primenjuje na pravilan način u medicini. I zbog toga je uklonjen sa liste narkotika. Prošle godine Komisija za psihoaktivne na zahtev, ministar je obećao da ćemo, ono što smo u obavezi kao država, po Ustavu nas obavezuje da poštujemo sve međunarodne konvencije. Doktorka Grujičić je na čelu Komisije za psihoaktivne kontrolisane supstance 10 godina i ona je jedini osnovni uzrok zašto kanabis danas nije već primenjen u medicini u Srbiji. Znači, njena komisija, ne samo to, ona je stavila i ona zahteva da se jedna supstanca CBD koja je iz sveta domaće legalne konoplje koja se svuda primenjuje i kupuje u zdravoj hrani u svakoj državi oko nas stavi na listu psihoaktivnih supstanci, što je potpuni naučni nonsens i mi imamo taj zahtev. Imamo mišljenje. Ja bi samo ovako da idemo jedno po jedno. Povučeni čak i salatno ulje i semena ove godine iz mnogih prodavnica i samo jedan ili dva proizvođača imaju pravo da plasiraju. Znači, uništena je kompletna domaća ovogodišnja setva i proizvodnja u Srbiji tom
jednom besmisleno... Otvara potpuno druga pitanja. Samo jedna stvar, kada je doktor Kovčin sad rekao, kada smo pokrenuli pitanje studija, ono što ste rekli da nijedna studija nije rađena preko 5000 ljudi, nije bila toliko sveobuhvatna. Ja mogu vrlo jednostavno to da objasnim. Postoji jako jednostavno objašnjenje za to. Dakle, i tamo gde su rađene stotine studija, kao što smo pomenuli Španiju, na primjer, ali i u svim drugim zemljama, u Sloveniji, svud oko nas su rađene te studije, u Italiji, u Austriji, posle nekoliko studija sa ma kojom opasnom hemikalijom na životinjama, vi dobijate dozvolu za studije na ljudima. Naučnici u Americi po 7-10 godina pokušavaju da izdejstvuju jednu jedinu kliničku studiju posle mnogih u laboratorijskim uslovima i na životinjama i bivaju odbijeni. Znači, to je problem. Mi imamo potpunu blokadu. Znači, ne postoji zapravo, činjenice, 3914 studija je 2021. recenziranih naučnih radova objavljeno u relevantnim časopisima o kanabisu i njegovim terapijskim, kao i o, između ostalog, studije se bavile upravo ovim čime mi pričamo, razbijanjem određenih mitova i zabluda i zašto je do njih bilo. Znači, i kao i kliničke studije. Dakle, rade se kliničke studije. I uopšte nije kancer samo u fokusu, nego pričamo o širokom spektru obolenja. Pričamo o jedinjenjima koje podmlađuju, koje regenerišu kožu, koje regenerišu mozak. Dakle, taj THC, zbog čega je zabranjeno, dokazano i u italijanskim, i u nemačkim, i u kanadskim studijama, i u izraelskim, da sprečava Alzheimerovu bolest, demenciju, mikrodoze. Dakle, to su doze koje niko ne može ni da oseti. Ali te mikrodoze zapravo sprečavaju degenerativne procese u starosti. I postoji 1001 razlog iz medicine zašto kanabis bi morao da bude kao prevencija za dijabetes, kardiovaskularne bolesti, neurodegenerativne bolesti, praktično sve bolesti starosti. Da ne pričamo o ženskim hormonalnim problemima, na koje načine blagotvorno deluje ovaj ekstrakt domaće. I kad smo kod toga, evo pozivam trenutno doktora, upravo Kovčina, i vas da dođete na našu radionicu u subotu. Vrlo je zanimljivo ovo. Imamo radionicu upravo o kanceru i o autoimunim bolestima u našem udruženju Čika Ljubina 7, dakle u subotu. Ali evo nešto da vas pitam. Prvo želim da sa našim sagovornikom završim ovaj deo razgovora, pošto je sada tu, on je pretpostavljam. Samo da završim i da nekako imam utisak da bi ova ideja i ova naša mnogo bolje prošlo da je insistiranje bilo prvo na osnovu nekih medicinskih potreba kada je kanabis bio u pitanju. A onda smo otišli dalje sa idejom da se ona uvodi i u komercijalne svrhe. Ako nismo napravili studije kako može da bude korišteno u medicinske svrhe i da to tačno znamo, da se tačno plasira gde treba, gde smo onda i koliko smo daleko od komercijalnog korištenja kanabisa. Zato mislim da nekako kada sam pričao o tome da sazri ili ne sazri tržište, da bi se nešto uvelo i da bi se nešto plasiralo, jer za sve kažu da postoji mera, sve što nešto je u životu lek, ali kada se preterano koristi može da bude i smrtonosna doza, mora da postoji neka infrastruktura kako i zašto, ako ima potrebe, bi se to plasiralo. Zato ja pretpostavljam da ćete u svojoj inicijativi imati prave razgovore na tu temu, da li postoji potreba, mogućnost i razlog, ne samo da ako je ovo loše, pa ovo i nije toliko loše. Mislim da to nije opravdanje, ali ne bih želeo da stanemo na put nečemu što možda može da bude u upotrebi, ali ja to za sada ne znam, jer ispitivanje ne postoje. Hvala vam puno. Mi ćemo sa vama ponovo da se čujemo kroz neki određeni period, a sada moram sa našim gostom da raščlanim ovo što me stvarno interesuje. Pozdrav, Nikola. Jel ima nešto što je ostalo da kažete da sam sprečio? Slobodno recite. Slobodno, i druga stvar, kad idete u skupštinu, važno je. Želim samo da apelujem na sve građane Crne Gore koji u ovom momentu gledaju u emisiju da i dalje potpisuju peticiju, peticija je i dalje u toku i svaki
potpis je samo korak naprijed ka slobodi i ekonomskoj nezavisnosti Crne Gore. To je to što mogu da kažem. A želimo vam svako dobro i ako postoji potreba, mogućnost i ako se zaključi da je to okej, nemamo ništa protiv. Pričamo samo u prilog tome da razjasnimo postoji li potreba i da li postoje razlozi za to. Hvala vam puno na uključenju. Sve najbolje, Nikola. Hvala također. Ajmo sad da bi ja, da samo onaj, nekako nastavimo razgovor sa one tačke. Da li je sazrela situacija ili nije, to smo već zaključili, da nismo sigurni. Pa ajmo... Ali, evo ja samo da postavim pitanje. A zašto je u Nemačkoj sazrela? Ne, ne možemo to, zašto jeste, zašto nije. Pričamo samo o tome. Da li bi bilo realnije da prvo kanabis uvedemo u medicinske svrhe? Da. I koja je problematika korištenja kanabisa u svakodnevnom životu? Naš predlog uopšte i od 2015. tri zakonska rešenja. Prvo je doktor Savić predložio sjajno rešenje još 2015. Nažalost, radna grupa na kojoj je opet postavljena doktorka Grujičić na čelo je odbila, zapravo nisu ni sastajali. Pitaćemo doktorku Grujičić, ali ne pričamo dok nije tu. Doktora Savića nađite, to je njegov predlog. Posle toga su još bila dva predloga manjinskih partija u parlamentu, nisu prošle. Dakle, Srbija već dugo je na tom putu. Mi smo u komunikaciji direktno sa ministrom Lončarom. Zašto mislite da postoji problem uvođenja kanabisa u medicinski? Mi smo razgovarali sa ministrom, upravo to i kažem. On kaže da nema, pošle godine nam je rekao, kad smo imali u aprilu sastanke, da neće biti problema da primenimo upravo to što je u Nemačkoj. Dakle, u Nemačkoj ljudi na recept, rekli smo, kupuju cvetove zbog kojih deca u Srbiji i mladi i stariji bivaju uhapšeni i stavljeni na tri godine. Samo naglasite ovo na recept. Na recept. I ta deca ne uzimaju iz zdravstvenih potreba, nego uzimaju u druge svrhe. Da vas pitam, da li vi hoćete... Naravno, sad pričamo o medicinskom aspektu. Da, medicinski aspekt znači da isto kao što je morfijum, on se može koristiti samo zbog dijagnoze i u bolničkom lečenju ili ukoliko doktor odnosi. Znači, morfijum ne može da se koristi, znamo da je droga, da je bio upotrebna kao droga, da je bio... Ne bih zaista poredio sa morfijumom. Morfijum je stvar koja ubija u iole većoj količini, kao i svi praktično farmakolekovi. Jedina supstanca, šećer će vas ubiti, višak vode, kafa, tako je. Jedino što vas neće ubiti ako previše uzmete, to je kanabis. Nema načina da izazove smrt. Mogu sam nešto to je. Ali izazivati jeste psihoaktivna substanca ukoliko uživaoci iznači... Pivo je psihoaktivna substanca, šećer je psihoaktivna substanca, čokolada. Dobro, to je sad... Šta hoću kažem, zavisno od sorte kanabisa, Ajde da idemo sa tom primjedbom koju ste mi rekli. Ja sam napravio primjedbu da ne možemo da sporimo to da u kratkoročnom periodu kanabis utiče psihoaktivno. Ne možemo to da sporimo. To prosto se zna da je tako. Psihoaktivno, THC je psihoaktivno jedinjenje. Vi ste mi rekli da bi možda za ovo nelegalno korišćenje bolje bilo da postoji legal, jer bi to ne bi nanosilo tolike štete kao ovo što se ne zna šta je. I onda ste jako naglasili primjedbu da u ovome što sada dolazi nelegalno ima i heroina, ima i svih nekih stvari. Zapravo ne heroina, nego sintetičkog heroina koji je lek, inače fentanol. I ne samo toga, ima i raznih stimulansa druge vrste. Je li ima potrebe u stvari? Evo sad to da vas pitam. Eto, vi ste... Pa, ajmo da pogledamo istraživanja. Je li ima potrebe da uvedemo to u svakodnevni ili u legalnu potrebu? Jer postoje ljudi koji imaju dijagnozu. Zašto? Ajmo vidimo zašto u svetu. Bolest zavisnosti, dakle, to jeste. Ajmo vidimo zašto se u svetu, osim medicine, biljka dekriminalizuje i uvodi u komercijalne legalne tokove. Zašto? Ima jedan jedini osnovni razlog. To ističu, znači, pogledajte, pročitajte šta kažu nemačke partije koje se spremaju da to urade na jesen. To je osnovna borba protiv mafije. Borba za punu legalizaciju u Italiji je također borba protiv mafije. To je šta je manje zlo? Najveća ilegalna zarada, kao i korupcija zapravo, mafije nema, ne može da nastane mafija bez prohibicije. Svaka prohibicija bukvalno rađa velike kriminalne grupe. I možemo da dođemo do legalizacije nekih stvari. Mislim, to otvaramo... Ne. Naravno, zato je Portugal dekriminalizovao sve upravo iz tog razloga.
i oborili su u velikom broju stopu kriminala. Znači, mi imamo sudije... Znači, u Portugalu je dozvoljena upotreba, uživanje i nošenje koje količine? Lično možete sadite kod kuće, kao i u Češkoj, kao i na Malti sada. Ne znam, 20-30 grama, otprilike, to se smete... Od države do države to je vrlo različno. Nemate jedan obrazac. Ako imate 17 država SAD, što je većina stanovnika, kojima je u tih 17 država, to su velike države, prosto onim manjim, centralnim i južnim, nije legalno, ovima je dozvoljeno. Znači, potpuno i vi kupujete to, znate šta kupujete. Dozvoljeno je oružje, ali dajde da idemo od... Pa u tim državama gde je dozvoljeno oružje i gde se masovno kupuje, upravo nije. Pa da. Naprotiv, ovima gde se manje koristi oružje, gde se kupuje, je legalno. To ide jedno sa drugim. Kao što i kultura ide, nema zapravo holivudskog glumca koji to ne koristi. Nema poznatih ličnosti. Znači, pričamo kad pričamo o štetnosti. Pozitivan ili negativan utjecaj. Kad pričamo o štetnosti. Nisam sigurna da bih ja sad volela da moja deca sutra uživaju. Ah, voleli bi da uživa alkohol? Ne, ne bih. Pa naravno. Ali da vam kažem, mera je u svemu bitna. Jeste. I prosto jako je važno na koji način ćemo gajiti tu decu i kakav ćemo im... Uopšte da dati... Ako vi detetu objasnite, imate propagandu kao mi u medijima, da je kanabis izuzetno štetna stvar, a on može to da od svog drugara nabavi i za škole proba, i onda proba to, jedno, dva put, tri put, i prestane, samo da završi misao, i prestane i shvati da on nije zavisan od toga. To ne stvara fizičku zavisnost kao što stvara alkohol. Dakle, kad pričamo, i to je još jedna mistifikacija koja treba... Jel ozbiljno mislite sad kad kažete da... Nekad ozbiljno mislim, nego to će vam svaki ozbiljno psiholog objasniti. Jel ozbiljno mislite kada kažete da konzumiranje kanabisa ne stvara neku vrstu zavisnosti? Ne, stvara psihičku zavisnost. Ali isto i čokolada stvara. Da li čokolada stvara psihičku zavisnost? Ali čokoladu pojedete pa... Isti stepen psihičke zavisnosti stvara čokolada. Ali ne menja svest u istoj meri? Čokolada je psihoaktivno jedno. Jeste, ali na drugom... Ali, alkohol daleko više menja svest nego ovo. Ja se potpuno slažem. I nije stvar u tome... Upravo pričamo opet onom o zabranama. Prva zabrana alkohola je stvorila najjaču mafiju u Americi. Ma ja se potpuno slažem što se alkohola tiče, nemam primjedbu. Koju je Nixon poveo 74. godine protiv kanabisa zapravo, je stvorila rat protiv zapravo manjina. Vi imate 99% uhapšenih crnaca naprema 1% belaca. I 90% osuđenih crnaca, 1% belaca. To je sad polarizacija i to su neke druge stvari. Sad možemo samo to da izvedemo i da kažemo da je to kanabis nije, to su druge stvari. I kod nas služi za kontrolu mladih. Dakle, mi imamo istraživanje krovne organizacije mladih iz prošle godine, mislim da je u avgustu objavljeno, gdje su radili upravo to, kulturu mladih i šta mladi koriste i kako. I naravno, najveći problem je alkohol. Ali 50% mladih od 17 do 30 godina se izjasnilo da je probalo, da je koristilo. Sad, ali redovno, povremeno. Mi imamo otprilike 1 milion ljudi u Srbiji koji povremeno ili redovno koriste. Dnevno se u Srbiji potroši od pola tone do tone. Tu dolazimo do one priče o mafiji i o neverovatnoj zaradi, zapravo na dnevnom nivou, koja odlazi albanskoj mafiji, 80%. Ali ne pričate nešto o kritičnom kvalitetu, ste rekli. Ne samo kvalitet, nego mi prohibicijom finansiramo zapravo borbu protiv Srbije, protiv Kosova, što je suman. Dobro, nećemo sad to dovoljati. Naravno, to je 10. tema. Ali to je sve posljedica prohibicije. Ajde ovo da razjasnimo. Ovo me jako interesuje. I to je da na taj način pričamo, jer je to mnogo uputnije da bi kako tako, ipak, prvo me interesuje, je li ovo da se ne pravimo ludi da ako nešto postoji, nego da vidimo kako to da uvedemo i da nekako napravimo da bude tu, ako je moguće... Potrebna je opšta rasprava, ja. Sa druge strane, ajmo u opštoj meri da napravimo raspravu na to. U kratkoročnom periodu, ipak utiče na svet. Rekli ste, utiče i alkohol i čokolada, svako na svoj način. Nisam ja za to da mladi koriste i to, time se legalizacijom su u Kanadi to sprečili. Ovako, imamo egzaktne podatke i studije. Znači, to je nacionalna studija kanadske vlade koja je pokazala da je prve godine po legalizaciji, dakle, razlike između 17. i 18. je da 18.
10% je samo koristilo mladih tinejdžera, znači ispod 18 godina, dok je godinu dana pre 18 i prethodnih godina. Znači, to je drastičan pad, to nije mali pad. I to je upravo ono o čemu je i Nikola pričao i to vidimo praktično u svakoj državi koja je legalizovala. Jer skida se fama, skida se mistifikacija, jednostavno mladi prosto nije im to toliko interesantno. Ono što nije zabranjeno, nije zabranjeno. Možete da nam pomognete da sledeće nedelje imamo nekog kome je u medicinske svrhe pomogla? Evo kažem, imat ćemo upravo radionicu. Možete čak da dođete da snimite u subotu u 4 sata kod nas. Upravo. Posećemo ekipu, zato što se to interesuje. Biće zanimljivo. Ali ajte i ovaj drugi. I probat ćemo da nekog... Da nađete sagovornika na tu temu. Da, jer znate, kad kažete taj i taj nije dozvolio, prosto ja... Pa evo, dođite, vidjet ćete dvoje ljudi kojima dobro ide leče. Ali kako je doktor Kovčin rekao, i zato bih hvala da doktor bude tu kada pričamo, doktor Kovčin je rekao, samo je rekao jednu instrukciju, rekao je zašto bi uvodili nešto za što već postoji neki odgovarajući lek. Treba raspraviti na tu temu da li postoji. Ovo je ozbiljna studija koju smo mi preveli, link za studiju, sve. Studija nedvosmisleno kaže, to je američka studija. Dakle, to je studija koja je ispitivala pacijente koji su koristili kanabis. I studija kaže, skoro svi pacijenti koji leče kancer pomoću kanabisa i uz pomoć ove klasične terapije imaju poboljšanja i kvalitet lečenja bolji. Postoje slučajevi koje lično znamo, nije problem. Ali nije problem samo u kanceru, nego mnoge druge bolesti. Moramo da se spremimo i da imamo doktora u studiju, pa da onda na osnovu toga pričamo sa vama o tome. Hoću samo da pitam, rekli smo kratkoročno uticaj, mene jako interesuje sada i to kada se kaže da nema uticaja, na dugoročnoj bazi, da li stvarno mislite da kanabis nema uticaja na menjanje svesti, psihologije, neke vrste percepcije kod ljudi koji to koriste? Ja se ne bih sa naukom sporio. Radili su, sad su Englezi upravo objavili studiju koja je pobila onu opštu priču da to izaziva psihozu. Da, ono što su našli, činjenica je da dosta ljudi koji imaju psihozu koristi, ali za ublažavanje. Znači, zapravo je cijela priča suprotna. Da vam kažem, jako je nezgodno, jer ja ću odštampati sljedeći put za sve zašto ste rekli da nije tako. Ajde ja da donesem studije. Jer je, znate, vi kažete, mi imamo studije. Poslaću vam ja sve studije, to je najbolja stvar. I onda da dobijete nove studije, ne da praistorijske. I bilo bi dobro da razgovaramo na taj način. Mi smo zapravo imali ideju da pričamo u medicinsku svrhu. Da li, da li... Ono nema potrebe i ovo što smo započeli. I jeste suština. Sa druge strane, postoje isto neki ljudi koji iz iskustva kažu da kanabis aktivira neke okidače koji prosto posle nekako postanu alatke i tako dalje. Ali ajmo da vidimo, možda nije u toj akutnom tom delu, ali ne možemo da kažemo da ne utiče uopšte. I kada znamo sve šta jeste i šta jeste... Može da utiče, različiti smo. Različite sorte kanavisa. To je možda najvažnije objasniti. To je i bitno da se kaže. Postoje, to kod nas se kaže sativa, indika, što ne znači zapravo ništa. Postoje sorte koje su energetske, koje bukvalno vam ne daju da sedite, teraju vas da radite. Psihoaktivne sorte sa THC-om i postoje sedativne, meditativne koje su više kreativne i koje najčešće koriste kreativni ljudi, znači umetnici, pisci, izašao je skoro članak sa ovim Dejanom Stankovićem koji kaže njemu to otvara potpuno razmišljanje, mozak, kreativnost. Mi ne možemo da sporimo da je većina dela velikih umetnika nastala. Kao što nekome alkohol također pomože i to uopšte čovjek mora da ima prosto u sebi to. Šta će onda koristiti je njegova lična stvar. Ali suština je da ove meditativne sorte se najčešće koriste, te sedativne, za lečenje kancera. Ove energetske sorte su dobre za lečenje neuroloških i autoimunih bolesti. Antidepresivne su. Ti si ih uzeo za primjer. Ljudi se na njima smeju. Međutim, ono što se desilo prethodnih decenija, razvijali su se sorte za gajanje pod lampama. I tu dolazimo do jedne vrlo značajne činjenice. Te sorte su, pod lampama se slabo razvija CBD. Kanabis je kompleksna biljka. Sinergijski deluju jedinjenja jedna na drugo. Zavisno od terpena, od drugih kanabinoida i efekat. Neke su potpuno prijatne, opuštajuće
i antidepresivne, antianksiozne, dok druge mogu da vam pojačaju nekome koji ima predispoziciju anksioznost. Ja ne želim da sporim dalje i da ja sam očigledno taj koji ima puno pitanja zašto to ne bi bilo dobro i na koji način bi to otvorilo. Ja mislim da ne postoji... I mislim da sve vrijeme ulazimo u... Ne postoji ljudi koji su za i prodaju. Koje se prodaju na benzinskim pumpama svuda u Evropi. Ja ne znam, mi nismo bili u istoj Evropi na istim pumpama. A evo u Italiji, u Sloveniji, u Hrvatskoj ih imate. Na pumpama imam šta? I na benzinskim pumpama imate čak automate da kupite. Evo imate ih na trafikama u Beogradu. Kakve automate? CBD sorte u teglicama, koje imaju nizak procenat THC-a. One su sjajne za neurološka probleme. Za bolove. Njih koriste vrhunski sportisti. NBA Liga je prošle godine sklonila sa liste doping liste kanabis, THC je sklonila. Ovi borci Ultimate Fight Contact, oni prave turnire gde svi popuše pre toga i to THC. Dobro, ajde, da sledeće nedelje se vidimo. Ne pričamo o nivou, svetska organizacija je sklonila. Ima još jedan zanimljiv podatak. Međunarodni olimpijski komitet, i to proverite, dozvoljava sportistima pre takmičenja zapravo 10 puta veću koncentraciju u krvi od one koje mi imamo. Što znači, on prethodno veče popuši i sutra se takmiči. To je zvanično po moku. Samo pričamo o tome koliko je to zaista štetno, a koliko je zapravo korisno. Javit ćemo vam sledeće nedelje, jer sada idemo u to, vi kažete, mi kažemo, ja kažem i dolazimo u situaciju da sad na ovaj način da sportista pre popuši joint i to malo relativizujemo celu stvar. Oni to rade uglavnom posle napornih treninga i to fantastično regeneriše i opušta mišiće. Ja bih voleo... To nije tajna. Mislim da pričamo na možda pogrešan način o tome po meni. Ja ne, ja mislim... Fale nam drugi sagovor. Ne, ja mislim da treba pričati što više na ovu temu. Da, moramo da demistifikujemo temu da bi mladi upravo znali šta je problem i zašto ne trebaju, na primjer, pre 20. 21. godine. Zašto ne trebaju uopšte ako im se to ne treba ništa. Tako je. Ima stvari zašto može i da koristi. I opet kažem, različite sorte. Za jednog je dobra jedna, za drugog druga. I to je smisao kad imate izbor, a kad nemate izbor, okrenuti ste ilegalnom tržištu, kriminalu i zapravo finansiramo kriminal i sudije imaju po 15 procesa za kanabis nedeljno. Kad se bave nečim drugim? Otvorili smo važnu temu i vidimo se od ponedeljka. Hvala vam za ovo što ste došli. Hvala na vremenu i u svakom slučaju u subotu pokušat ćemo da dođemo još do nekog sagovornika. Idemo na džingl i onda uključujemo jednu vrlo crnogorku u Beogradu na drugu temu, ali jedva čekam da čujem, mislim da čujem. Ima muzikoterapija. Ima muzikoterapija. Kako se zove? EKV. Pa kanabis je stvar kultura. Samo da vam kažem, nek smo i ovako napamet počeli da pričamo o ovome, ne napamet u smislu da smo hteli da ide drugačije, nego nek smo otvorili ovu temu. Očigledno, ako nešto postoji, da bi nešto bilo stavljeno na mesto gde treba da bude, treba da se priča. I treba, i lepo je što ste naglasili, mladi, ako ne, nikada i ne treba, ali medicinske svrhe prvo, pa ćemo da vidimo dalje što treba. Korak po korak. Jasno. EKV.